Pre svega ovaj projekat i finansijska sredstva Evropske unije velika su podrška aktivnostima i prioritetima koje je upravo vlada Srbije definisala svojim nacionalnim planom za odgovor u migrantskoj krizi. Kao što su pomenuli i ministar i ambasador Devenport, komponenta specijalne mere 2 koju sprovodimo zajedničko partnerstvo se pre svega odnosi na podizanje operativnih i tehničkih kapaciteta pripadnika granične policije Republike Srbije, ali je takođe omogućeno i stvorena je dobra platforma za razmenu iskustava i znanja, za dnevno koordinisanje i razmenu tih veština koje su gostujući policajci iz ove tri zemlje članice, Mađarske, Češke i Slovačke, doneli sa sobom i koje zajednički sa pripadnicima srpske granične policije razmenjuju na dnevnom nivou. Što se tiče opreme, važno je spomenuti da se specijalizowana oprema za nadzor državne granice, postupak nabavke je u toku i njena vrednost iznosi 380.000 evra.